Странно, блин, странно, блин. Странно, наверное, надо что-то... Включите. Что же это? Ой, странно, сюда приедет. Что же это? Что же это? Это, не знаю, как... Видишь, легче, видишь? Видишь, видишь, по-странно, не как лицо. Поверь, я вон уплейну, там он висит. Види, какая висина, но види, какая стремина. Види, оно туда, лепота, зеленило. Летится, стиена, свет вот так вот, видишь? Да, мало тебе, смотри, я пожалуйста. Это вот планинская спеца, видишь? Старая девочка, старая лепотка. Старая нечто спеца, можно помыслить, видишь? Ništa, ne da da priča, sve ima da vidi. Boga, ti si pomladila Bogom. Ti si dobro. Ne, o, sve što pričate ima kanon na televizor, što gledate, tako će da bude tamo. E, dovedite mu uje, svi ja tako da snima. Eto, tako vi, slobodno pričajte vi to. Sve se čuje. Ne, ništa, evo. Ljušova. Već si hodio? Tako, tako. E, dobro, to vidim te, vidim te. Odlično. Prodaš ti vrnike već? Šta da je, dobro, dobro. Slušaš berama? Sluša, sluša, dobro, dobro. Radnik si ti, dobro. Tako učiš, učiš i kako? Mujo! Rizom! Mujo, gledaj mene! Vidiš? Pa da vidi Ermin tamo tebe. I Emil. Pominjam ga Mujo, Mujo. Thank you.
gore sećaš mali avion ko snimaju. I sad treba da ide odbornik i ekipa od kuće do kuće, šta je čije, da ga zabeleži na njega. I ne moraš prenositi. I ne moraš prenositi jednu 100 miliona. Udobite. Nadam se, tako pripuno. Ovo snimanje je bilo avionsko. I nadamo se taj prenos da će da ne prebači. Čije je šta zabeležit će ga na njega i ostati. Tako da ostane. Rabi ćeš pričati neka i tu priča. Oni idu prema staroj kući da nas ispratu, pa ja ovako polako za njima da ih snimam. Emil, pitaj me. Ne moram, samo ću da plati. Aj, da te slikam! Gdje te slikam? Pitaj kako je Silvija, aj. Haj, svedi! Ovo jetro ti bili. Na. Pa ko će drugi? Ha, tak. Biće trave, vela da smo ugazili, smo i pogledali. Samo zdravlje, tako. Zdravlje, što ti znaš, nego ima. Tako, to je glavno. Pa ovu kacu, pa... Ajne, traži mu. Šta si? Sve će ađe je krao. A nema... Baš ukradaš. Na brzine. Na brzine,
Sve ovo. Ja rekao, vjeruju li, jako ja vam da vidi sve. Pa Raba mi je rekla sve da snima. Rekla sve što možeš ufati dole snima. A, da gleda, da. E, nekako. Kada će biti vamo. E, nema ovo. Pa da je žena prođe. Nema, ali to je košara za... Sve bolje imate od nas, da ste muftač, Bože se čuva krave, bismo mi mogli pratiti. Trudna je mlada. Ona možda ne zna što moja Marija. Trudna je mlada. Ne smije ona trudna je mlada. Se mlada, pa mi to. A odakle njima onome mlada? Iz Gusinja. Ova je žuđe. Znam da je žuđe. Ono su dani. Hoće, hoće, ajde, sve, čuje se, snimam ja ovo sve, ajde. Sve se čuje što se priča, ajde. Snimaj mi majko, molim. Hoću, Boga mi, hoću. Ako može u Ameriku i ona suda. Dobro se, dobro. Oću Bogom, ja. Evo, sve nemaš, sve što pričate čuje se. Dima i Mečka, on ima još 20 dana u Ameriku. Oćem, oćem. To ćemo mi u Ameriku kasnije tamo. Čekamo da ode prvo ovako pa će nas povuče. Ona tetka što te voli. Reci volim je i tamo se snima sve. Reci ja volim tvoju tetku Petku. Na koga li češ Alma? Jel voliš? Na koga li češ Alma? Što će ono? Tetku Petku. Ne, Vero, kreni nam ti snimaj, Vero. Dovo da je njene. Denica! Snijeg, veće ti nisi. Ovaj ujak što snima, on će to da tamo... Diha! Da mi ti rišu, da mi rišu! Tebe je Elvisa je snimao, pa će da vas povede... Mladi, Toki će dusiti! To mladi sjeći da vas vidi Ani i Fer. Jeste jedno. Treba dolar.
zeto tamo njegovo, imamo zeto. Jeli? A koji ima zeto? Ha? Koji zeto? To mu je Vukel. Vukel. Vukel bre onaj. Reći skroz mu sve četiri izlizane. A jeli? Sve za gusinje. Sve za gusinje. Pa neko pošalje koliko gume? Četiri gume i $100 u gume. Njega poznaje dobro. Onaj Vukel što je u konobaru 6 sati. Ne, ne, ne. Zašto bi te pustili? Svojim je nešto onaj. Brato, strica, vašam ti malo. Reci za gusinje sve izliza gume, za to, brate. A, to je bilo, znači, prema gusinju ti putevi, a? A šta, to je bilo sve preko Raške, nije bilo zimus preko Čakora? Pa, asfalt, sve to ponio. Samo žena kaže, željela sam moja, on kaže, čekaj, žena gume. Snimaj šaku, ako mogneš tamo da ušlepaš nekako. Šteta što mi tu ako nije da prinesi za to. Ako snimaš staru kuću da vidiš kako si nekad... E, ovako, moram sve da i ponese smako, mi rekao obavezno sve da mi snimaš. Da bi se osjećao kada je dolazi i on, znaš. A vidiš kako je dobila ten? Al za more? A to je što prešle malo od cigana. Na skijanje je naišla, evo. Joj, ljudi voli da drži njuške. Da snimaš spomenik tašti. Evo, pa ovako. A? Pitaj Beća ako ima vreme. Beća, volj. Beća, snimaj, a ne. Beća, spomenik. Hoće, voli, na brzinu ću ti se. Na brzinu, hoće, hoće. Hoće da je na brzinu. Evo, na brzinu ću ja ti izbeći tom. Može, može. Ne. Ima sad, ima sad. On kaže, ima sad. A šta će mi ovo ovdje? I kratko ja da stijeli. A kratko ja da stijeli. Ljubi, u zamirku sam nije bio pored. E, nemoj molim se ba. Ma, šta? Šta je? Hej! Zamirku. Kamion, kad dođe mali. Miro, da mi pozdraviš kuću. Koji je kamion? Oću, oću. Neki mali, kad dođe na garaže, priče, to je mali. Ajde. Nemojte mi, a, Vera, noga. Oće da drži zostavno, ti ćemo, nic se umrije. Pa, čim ti imamo tamo, samo televizor uključimo, gledamo sve. A njima to mi. Da Bog da nek su zdravi. Da Bog da ti zdravi. Bucko! Bubi! Bubi! Bucko, Bucko! Preko kamere idu vam već, kako? Pa čemu? Pa čemu? Pa čemu? Mala. A čiji ona... Da je obata? Da. Ona je sa bistom. Jednoga korača. Da, da gazite tu. To je sramota, gremota. Nemojte da gazite tu. Kako su tako neko... Kada rekao, ko ti te udario, kaže, ko duja, ko zulje, sam sam ja ponost, ne? Da, jeste. Hoćeš da dođeš kod mene? Što? Kod petke da ide. A otkud dođe? Otkud dođe ono grijaše sunce? Od ovud pa ovako zalazi tamo. Od ovud? Od ovud, ja. Samo je odlično vrat. Pa kod nas drugče je to krenuto. Kod nas grije sunce kao od ovud. A ne prema od nogu ili malo osim. No, od nogu vrijeme. To je Halima u grobu, došao sam da snima ovu itinericu. Znači,
računaj, sunce kao, ona me starec ovako. Da je isto, razumiješ kako, samo. Mene, kako je mene uvođe, znaš kako? Sever je mene. A vi si to nije kao Rusu nije. Пушти го сад. Папи! Не може за Мерсија се... Нека, нека, ту, не треба. Ти мислиш Бог на кој... Вози, вози! Вози, вози, вози! Смако, знам. Ајде, поздравите си у ластику. Дечко! Ајде, браво! Видимо се! Видимо за... Што јутро, може ќе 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 Ай, не може да снима. Иди решение? 47. Помисли ти то? Па старе бре, Бога пуштио 74. А? Има са 75 година, 80, 90 година. Он је претеглио, заре он има рано. Па ја каже, смартам. Duboka 4 godine. Pa ne. Kakve 4? Pa on je samo 4 godine kad skin bio, ej, u kuću zatvoren. Ratovao. Možda bi mu se priznao da nešto kad bi noće jezik. Pa izgubio oca, izgubio sestre, izgubio stričeve, nije to lako. Ja bi mu rekao nam sve se to gomila, bećemo. 4 godine da nauči jezik i još jedan, pa da dođe ovamo. Ne ide to tako. Razgovarao sam s Biljkom Markišicom. Za dan 100 godina. Putim sam se s njim. Mislim, radio je sad. Evo je za Tito grad, pa ja i dada Tito. Dnevno 50 dolara uzima. Kaže, nema je na mjesto. A za koga to on za Biljka? Da se udala ona 56. godine. Ne može. I 6. Na god njemu čudi se misli Ari te mlađi bio. Ne, no mislio je on da je stariji bio. No, isto da je stariji, ali Semo, eto, od koliko umro? U 65. godine. U 65. Znači, će ti ne spodim na tu vratiti. Pa je sljepša. Osio je. Ja ne sam u gazi. Sve. Mala nekako da kako. Sve nekako. Jes je tako. On je jedna. On je umro. On je krepao. Ali mala nekako će nisam. On je krepao. Suhovice. A, tamo se. Da ponesem tamo ove snime. To fatio sam će se kuhaš. E, tamo, da ponesem, to snimam. Budeš
Jes, Bogome, samo to, pošteno i sve uspije. Slobodno ti radiš što radiš, nije ništa... Ne. Ni Habera, jesu? Ni Habera, ovo sve fata... Neka priče gori. A, nema to. Ču se mi ulojam. E, Dikove si trebalo ostaviš i na traku svoju. Ovo sve se čuje što se priča, sve to jezbom, nema to. Jutro ko Bog da se. Sufove štale. Ani neka, ingani. Ovo je regan! Zeljanje. Šaronja veliki, a? Svako smijati će vidjeti. Regan, bre. I ovamo. No, kuši neka. Aj ti pod kraja tamo. Ja, između gdje skiša. Neka. Iran. Joni. Joni, neka. Neka, Joni. Joni, Miran. Znači, fatal ta... Ne, sve, hvala se. Malo se bi mršni, ali i tako je i mrake, ali vidi se. Neka miran. Evo ga ovaj, izburio ko Sanjo. Ko zed. Ovo je čudo Bože, ej. Ne može njega. Ovo može najbolji di spane tu. Dođi vamo! Niki! Dođi! Smijat će se! Kada? Ovo je Tarzan, ovo je opasno. Ali će li onda poraste veliki? Ovo će. Kaj te rekao, te će da vidim. Ovo mi pojede rani, sve. Ne mari, turit ćeš opet. Evo, ćeš. E, tako, evo Jusuf izlazi iz košare. To kao bajerok, Jusuf! Kako da ne? Vidi, izađi malo ti još s polja ovamo, malo, e, tu se bolje vidiš. E tako, još izađi napolje. Jer nam se vidi pozadina, traktor i sve. Eto, vidiš. Da se ovo ne bi vrnuo, vidiš koji obješam ja. Ovi. Znači, u lovce je prešao. Aha. E, sad dek ideš ovamo, ko ti bih mukao ovu, ovu prirodu ovo, da snimaš ovamo. A sve to si? Ha? Aha. Vidiš to kako je, fino, jutro naježeno ovako. Aha. Ha? Sve zeleno, napredno, pupoljci, šljive. Jesi vidio ovamo kako je? Evo, vidi se voćnjak. Ti imaš salaš isto kao ono mi, Jusufe. Jeste. To sam ja. Kalifornija, ali još? A, malo, a? Jes, Bogu. A bogata? A, bogata, nema, ovo je zemlja. Suf je samo taka. Ovo je Sufova kuća. U Vitomiricu. Evo sa voćnjakom. Eno je Suf na svojemu imanju. Za koje kaže da mu je mala Kalifornija, mali Mississippi. Evo ovako u jednom krugu da snimu njegov vošnjak, njegove bašte i manje.
tako i same vidite da je stvarno prostrano. Sve ovo u krugu što snima, to je Jusufovo imanje. Evo će ovako polako, ali sigurno da vam pokažem. Čak možete da vidite i međe. Evo vidiš, u jednom krugu sam tako sve fino snimio. Aj, lijepo je sube, stvarno. Evo tamo se vidu njegove tople lije. Rano povoće. Drvareć iz ogre, kaj što vidite, ne zna gdje je razvrtao. Ko napravio stogove drve. Eto, repu vidiš sam. Vidiš sam. Evo, pogledaj. Eto, vidiš. Je, zbogom. Tad bez rada bi bili kako pirići. Ne, to je čistim radom. Pogledaj samo koliko. To sami možete da vidite. Stvarno jedno čudo. Ja to stvarno nisam toliko vidio. Jer inače, za mene Amerika i ovo ođe, Jezbom, ne treba inostranstvo tebe. I slušam, djecu školovao fin. Jezbom, odavde. Do fakulteta. Vidiš. Fakulteti idao. Jezbom, sve radoći na ovome imanju. Radoći, reko, na ovome imanju. Jeste. Ali to, da se, i ovusem vodu 850 metara sam dovedo. Sam probio, vidiš. Sam je od puta doveo. U vodu me isto pomogao i Saljo. Uputio mi je pare. 300 marki mi uputio. Eto vidiš, čak i Saljo. Nije vidio da je vrlo daleko. A isto i Omer mi je isto pomogao toliko. Drugo sam se svim sopet, svima sve svima ja to dobao. Vidim ja direk, vidim. Ja te ljubim, te slučaju. Da mi to pomagu, djete. Evo, Marko! A, za tim Diko! Odi, stara se!
On je smala pati beđe, bre, polako. Hajde, neki je sretnja pera i... Zdravo bio. Ko se ljavi svija tamo, neki je rni put. Može biti da, da ću doći, ali baš ne znam. Sigurno bi trebalo da dođem. Bi trebalo. Jer sad se mi najotvatnije. Od osu mi zamjeriku. Hoćemo svi da idemo. Samo nam onda se ti smiješ. Ajku je, Julja, bra. A, Boga mi. Pokaž tata zube, sve imaš, bolje nam je. Imam svaki zub u glavu. Kako upali sa to? Ajde, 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 ajde. Šta Beća? Kod ismete nemamo vremena svraćanja. Kako ismete svraćanja, jel? To nisu imali ni namjeru, čini mi se. Ne, ali no, ovo, mnogo krasno, poput Bokavari, Vrniku i... A da, meno sa čuvani. Ne, vama ni Vrniku, a da, što ono nikom mogao. Jo, hvala. Mi smo da ručkovali sad, kod nje i tamo, kod kojima dobro. Čujete, na uši, poprimi su Vrniku da ručkovali. Pa, bili sve sad. Gdje se pravo? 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 Gdje se No, da idemo na ruku. Ja i ti sam. E, reko majko, daleko je nuk. Dojte, da su zdravo. Češ. Dobro su i... Je da on još je spala. Ja, ali ste vi niko nuk je, majko? Ne, e, ona nije tu. Ovo je vođenje, otišlo za Ameriku. Hajde, sad ne plači. Amina majka, juče i ona plače. Ja evo, jesmo mi otišla, vidi mi nije žao, jesmo kamo. Ono, pobježe i ono, ti, daj. Na ljuti se neće. Evo i veze. Ja ne mogu, ja sam suza nekom vidim, džaba je gotovo sam tako, znaš kako se... E, a mogu mi tu smaka prati po tolje prisunu, pa je djeta. Jako si jedan. Olja, onoga malog, neće... Neki ću ti... Smaka, jako si no, toko lurku ti gleda. E, smaka. Mogu da i onda ne piša tamo ne mori. Djeca mi je žala. A djeca su reče dobro piše, no. A pa razli, viš kako su? Iđe, ne, za nije šerbi, nikak što je bila. Ne, ne, Smiljana. Lijepe, djevojke u ti. Lijepe, sva lijepa, Bogu me sva prazna. Ne, je prazna. Ali tamo, čitavi sat vremena, nego pregoreo mi je transformator, ne za prekaživanje. Gledali smo i sve, tamo mi smo čuli što razgovaraju. Gde? Dik se dali, dik se dali, dik se dali, dik se dali. Kako mi je? Kako ću čertu, evo vidim. Evo vidim. Evo vidim. Evo vidim. Gde je nana? Šta je lijepa. Dik se! Gdje je nakon, tako izađem. Vidi to djete, ba. A ko ti ćeš biti? Pa radim. A će radi? U. Od kada? Gdje je prije nego je pogovor. Ja se ne razgovorim.
od nove godine je zastavamo, a 3 mjeseca radi sezonu pre nove godine. Radi dobro na tom dijelu. Ne rada, tu je postajeća. Pitao su joj, što?
Nisi ti ne Jedo te slika. Nadi, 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 kako se smiješ? E, sad ja ne snimam, vole, neću ja da snimam. Okej, bye. Evo. Kako ga je? Rostina kuća. Posmatrane iz bašče. Evo se feri parkira okola. Tako će biti kada je došla vamo, razumiješ? To je sa tonom, ne? Je, sa tonom. Ajde, hej, ova. Nema, gdje god idemo svoj... Sve ostavljamo, mora. Hej, imate dobru ulicu, bre. Bre, ovoga brloga. Te brisar ćemo stati. Dobro ti brišu. Ne vola je vajnurki i pul da kažem ovdje. Чувай, мало!
Tamo djevojke rete, vada bio sam na kafu ko šaba. Hajde, laj mane. Selametlje šavo. Hvala ti na posjetu. Bilo mi je što se zdravo i dobro. Zdravo mi je, ovo se sve čuje što se razgovara tamo. Pa da.
sve ćemo vjerovo s njim. Hvala i tebe. Zdravo bio, hvala ti. Da ne početiš. Na vratiću. Zašto se tamo malo... Hoćemo, hoćemo, nema. Nećemo kako. Ajde. Sedam epilje. Hoćemo ko Bog da. Vidi, dođi se dvijeću malo. Hoćemo, hoćemo. Zdravo i dobro. Zdravo bio. Eto vidite, snimam Ađa. Ora i Bastija. Vidiš kako sam ruž, neće da nam kvarim. To kad se bude fino. Kad se budemo dočerali. Samo pritisneš kad izađe to vreme. Da, aj sad ti opet začišljaj. Ne mogu, nemam. Ja i baba i majka ćemo dvoje. Dobro. Ajde to. Mene, majka. Tražiš češalj. Čekaj bre, veka tamo, nek te vidi zeta, ajde tamo ispred. Ajde bre, ispred tamo. On će uviđe prijeno to. Prvo će uviđe pa te namjestit. Dok se ovo bude razvilo, onda će razvijeno bit. A šta ovo, naš Jorgovan, mi se razvili beću? Ne, to sad vidiš. Fina! A sad nemaju se običaj zabijat prsti u ovaj. Ali na vašu livadu je. Znaš li pomalo da pjevaš makar američku neku... Neki blues ili neki... Slab sam ja pjevam. Ima da krećeš, uvijek kad snimaš, je to može da približava i da odaljava, razumiješ? Da, pa ja se time služim. Ja služim tehnikom. Pa, ono sve što radiš nek je precizno, polako je. Tako, fino se dočeraš. Vikni, vikni, hajde to. Tata! Hajde, rekni vam dođe na ljivadu. Hajde, dođite vamo! Oro! Zovni tatu, dođite vamo! Eee, ađu biđu! Ma gdje je svet s tatom? Ne, da ljudi se nekaj.